Kada se već sasvim privikla na nov život i od mršavog koščatog džukca postala sit odnegovan pas, jednom pred učenje gazda je pomilova i reče: "Vreme je, tetka, da se prihvatimo posla. Dosta si lenčarjala. Hoću od tebe da stvorim umetnicu. Hoćeš li da budeš umetnica?" I on otpoče da podučava raznim veštinama. Prvoga časa učila da stoji na zadnjim šapama, što se njoj mnogo sviđalo. Drugoga časa morala da skače na zadnjim šapama i hvata šećer koji je učitelj držao visoko iznad njene glave. Zatim je sledećeg časa igrala, trčala preko konopca, lajala uz pratnju muzike, zvonjela je pucala, a posle mesec dana već je mogla s uspehom da zameni Fjodora Timofijevića u egipatskoj piramidi. Učila se sa mnogo volje i bila je zadovoljna svojim uspesima. Trčanje s isplazenim jezikom preko konopca, skakanje kroz obruč i jahanje na starom Fjodoru Timofijeviću pričinavalo joj ogromno zadovoljstvo. Svaku veštinu koja je polazila za rukom propraćala je oduševljenim lajanjem, a učitelj se divio i sam se oduševljavao i trljao ruke. "Talent, talent," govorio je on. "Nesumnjivi talent. Ti ćeš sigurno imati uspeha." I tetka se tako naučila na reč talent, da je svaki put kada bi je gazda izgovorio, istrčavala i osvrtala se kada je to njen nadimak. Kad se već sasvim privikla na nov život i od mršavog koščatog džukca postala sit odnegovan pas, jednom pred učenje gazda je pomilova i reče: "Vreme je, tetka, da se prihvatimo posla. Dosta si lenčarjala. Hoću od tebe da stvorim umetnicu. Hoćeš li da budeš umetnica?" I on otpoče da je podučava raznim veštinama. Prvoga časa učila da stoji na zadnjim šapama, što se njoj mnogo sviđalo. Drugoga časa morala da skače na zadnjim šapama i hvata šećer koji je učitelj držao visoko iznad njene glave. Zatim je sledećeg časa igrala, trčala preko konopca, lajala uz pratnju muzike, zvonila i pucala, a posle mesec dana već je mogla s uspehom da zameni Fjodora Timofijevića u egipatskoj piramidi. Učila se sa mnogo volje i bila je zadovoljna svojim uspesima. Trčanje s isplaženim jezikom preko konopca, skakanje kroz obruč i jahanje na starom Fjodoru Timofijeviću pričinjavalo je ogromno zadovoljstvo. Svaku veštinu koja je polazila za rukom propraćala je oduševljenim lajanjem, a učitelj se divio i sam se oduševljavao i trljao ruke. "Talent, talent," govorio je on. "Nesumnjivi talent. Ti ćeš sigurno imati uspeha." I tetka se tako naučila na reč talent, da je svaki put kada bi je gazda izgovorio, istrčavala i osvrtala se kao da je to njen nadimak.